Dobar dan, poštovani gledaoci. Lice nacije u 12, Radio Televizije Pančevo. Moj, a i vaš današnji gost je predsednik Srbije, Aleksandar Vučić. Predsedniče, dobrodošli u Radio Televiziju Pančevo i u emisiju Lice nacije u 12. Dobar dan vama i svim našim gledaocima. Ajmo, pošto imamo relativno malo vremena za sve teme koje bismo trebali da prođemo danas, koliko se u poslednjih 5 meseci svet promenio geopolitički, čini mi se više nego u poslednjih 30-40 godina? To je tačno i to je onako pitanje na koje nije lako dati odgovor. Ja ću pokušati da uprostim stvari. Nemačka je izrasla u apsolutno dominantnu silu Evrope, ali Nemačka se time približava i svojim sve snažnijim uticajem i većom hegemonizacijom ili većim jedinstvom koje postoji u Evropskoj uniji, time Nemačka polako se približava prvom mestu na listi najmoćnijih zemalja sveta. I to je, ona je izašla kao veliki pobednik i kao ključni konkurent i Sjedinjenim državama i Nemačkoj i Narodna republika Kina. To je ono što se dogodilo. Pokazalo se koje ekonomije mogu da izdrže. Govorimo o velikim ekonomijama. Mi možemo da budemo srećni što naša mala ekonomija u okruženju malih ekonomija nešto bolje stoji. Dakle, od velikih, nemačka i kineska ekonomija brže i lakše izlazi iz krize, a sve drugo, nadam se da će američka da izađe iz krize brže i želim uspeh predsedniku Trumpu i po tom pitanju i po pitanju usmerivanja ovih ne samo rasnih, već dubinskih političkih tenzija u Sjedinjenim državama, ali svakako niko nije dobitnik, svi su gubitnici jer napadnuti sa strane nevidljivog i teškog protivnika i nema za to uvek neracionalnog objašnjenja, ali ako je neko izašao snažniji u odnosu na pre krize, onda su to svakako Nemačka i Narodna republika Kina. I u skladu sa tim će se polako menjati i geopolitička opredeljenja, ali i, rekao bih, pozicija pojedinih zemalja. A šta je to kod nas, predsedniče, kada dođe kriza, vanredna situacija, nažalost imali smo ih nekoliko u poslednjih nekoliko decenija, pokazujemo visok stepen solidarnosti, empatije, sabornosti. Kako prođe, tako krenu neke trzavice, međusobice? Kako vi to stavite, to je neki psihološki moment našeg naroda? Ja mislim da je naš narod veoma odgovorno se ponašao i zahvalan sam ljudima beskrajno što su čuvali sebe, ali čuvali i svoju zemlju i sve druge. Kad govorite o politici, u politici je normalno. Kada imate ljude koji čeznu za uspehom, a u stvari uspeh ne naprave, onda ćete uvek da vidite da ti ljudi nervozno reaguju i pokušavaju da upotrebe ili zloupotrebe i vreme krize za sobstvenu političku dobit. Na to ostanete nemi i gledate kako i na koji način da produžite dalje da radite. Ne mislim da smo imali velikih problema sa tim svađama, sukobima. Nervoza kad krene kod ljudi što moraju da sede u kući, pa onda neko mora da lupa u šerpe. Ja to sve razumem. To je sve ljudski i to nije ništa strašno. Voleo bih da smo još 2 ili 3 dana mogli da izdržimo bez toga, ali možda su ljudi u pravu. Možda je trebalo baš tada kada smo prekinuli mere da to i uradimo. Ali neki će uvek pronaći dovoljan razlog. To vam je kao i oko Kosova i oko mnogih drugih pitanja. Sve uništite, ne ostavite nikakav prostor za one koji bi nešto morali da urade u budućnosti. Onda kažete i ti si u budućnosti kriv zbog toga što smo mi napravili u prošlosti. Ali nisu ljudi, ni ovo 90. 91. godina. Ljudi ne veruju u bajke, ljudi ne veruju u prazne priče. Ljudi su prošli kroz sve, ljudi znaju kako su neki vladali i upravljali. Ljudi znaju kako to izgleda, ljudi žele odgovornost i žele stvarna obećanja, ne izmišljotine. I definitivno, ako danas nismo bolji nego juče i stalno, permanentno usavršavanje. Meni je Šimon Peres rekao jednu važnu stvar, veliki jevrejski, ne samo izraelski lider. On mi je, sedeli smo u njegovom tom institutu na obali Mediteranskog mora, Sredozemnog mora. Nedugo potom je umro, dakle, pola godine ili godinu. Rekao mi, Aleksandre, postoje dve stvari koje će ljudi u svetu morati da upražnjavaju ukoliko žele napredak. Prva stvar je ta da deca u školama morat će 2 sata dnevno da rade.
da budu pripremljeni za posao, da ranije odlaze od roditelja i da budu spremni da rade ili u fabrikama, ili u firmama, ili na njivi, ili bilo gde, ali morat će da nauče da rade. A druga stvar je mnogo važnija. To je da kada vi završite fakultet sa 23, 24 ili 25 godina, ili srednju školu sa 18, 19, da posle toga ne možete sve vreme samo da radite, da ne napredujete na intelektualnom nivou, već da morate da izdvojite 2 sata dnevno da učite. Nije kraj života kada ste završili školu i da mašete svojom diplomom. Ja sam završio pravni fakultet, onda uzmem i mašem svojom diplomom. Nije dovoljno. Morate da se usavršavate, morate da učite dodatno, morate da napredujete, jer to je ono što zahteva savremeni svet. Menjaju se tehnologije, menjaju se uslovi života, saznaju se mnoge nove stvari i to je ono što mi možemo i moramo da uradimo. Nažalost, da budemo iskreni, to se ja često pričaju sa našim profesorima sa fakulteta, i naši profesori, neki kad završe doktorske studije, tu prestaje i praćenje neke literature i pisanje nekih radova i tako dalje. I to... Neki od divnih profesora su o tome i govorili. Zato što ljudi misle da, mnogi ljudi misle da smo završili sve kada završimo sa 30 godina i da dalje treba samo da preživimo i da proživimo. Mora mnogo da se radi, mora mnogo da se menjamo. Imamo sad tu mlađu generaciju ljudi koji razumeju to sve i koji strahovitom brzinom napreduju i to je, time sam zadovoljan. Ali ne možete, morate sebe da menjate da biste mogli svet oko sebe da menjate. Zato je važno i ovo dualno obrazovanje na kojem insistiramo, zato je važno i da dodatno, osim u zdravstvo, medicinsko osoblje, počnemo da uložimo još više u prosvetni sistem i verujem da će to doneti rezultate. Sad se pokazalo, pre 3-4 nedelje na vašem mestu sedela je profesorka Grujičić, nakon toga profesor Nestorović, pa Snežana Bojanić iz Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo i svi su se složili u jednom da nijedna vlada nije imala toliko sluha za zdravstvo, što se negde i pokazalo sad tokom ovog vanrednog stanja, kao što je vlada u poslednjih 4 ili 5 godina. Pogledajte, nisam ja još svim zadovoljan i sad ću vam izneti jednu stvar. Mi ćemo ovde, kad govorimo o Pančevu, sem internističkog odeljenja koje je uloženo 668 miliona, ako sam dobro cifre zapamtio, mislim da da, uradit ćemo u potpunosti rekonstruisati opštu bolnicu, dakle Pančevačku, i to će biti od velikog značaja. Ja sam se čuo i sa direktorom Pančevačke bolnice koja je veliki teret preuzela na sebi i koja nije bežala od odgovornosti tokom COVID-19, tokom najtežeg dela epidemije, jer postoje i oni koji su tražili samo da izuzmu njihove bolnice, kao da nisu u pitanju bili naši građani, nego ajde mi sebe sačuvamo. Pančevačka bolnica nije bila jedna od tih, oni su zaista hrabro prihvatili taj posao, iako nisu imali značajnih jedinica intenzivne i poluintenzivne nege, primili su lakše pacijente, zatim smo im dostavili respiratore koji ostaju u Pančevačkoj bolnici. I opremit ćemo najsavremeniji način i Pančevačku bolnicu i sve druge. Ta ulaganja u bolnice, ako pogledate, svuda su negde između 20 i 30 miliona evra. Znate li koliki je to novac za našu zemlju? Pričam samo o opštim bolnicama. A možete da mislite kolika su ulaganja u kliničke centre i koliko je to novca. Dakle, i Novi Sad, Niš koji smo već napravili, i Beograd, i Kragujevac. I ulagali smo u zdravstvo mnogo, ali ima nešto čime nisam zadovoljan. Pogledao sam jedno istraživanje koje je dobro i to su radili, ne mogu setim, svojevremeno CRTA i NDI ili neko od njih. Ali su radili na pristojan način sa dobrim uzorkom da recimo sve daske za WC šolje da zamenimo ne bi nas koštale 10.000 evra. Sitnica. A ljudi bi videli ogroman pomak. Jer mi sada kada govorimo, naveo sam vam ovaj primjer, mi sada kada govorimo o velikim projektima i ljudi valjda uvek žele o velikom da razmišljaju. Ali nismo dovoljno vodili računa onome zbog čega su me nekad zvali, a ti si premijer za toalete. A ja sam i sada kada sam otišao u Loznicu i kada sam, gde sam još bio, u kojoj bolnici, nisam u Smederevskoj Palanci, iako i tamo radimo, nije ni važno. Ja ih svaki put iznenadim, oni meni napravili protokol kuda ću ja da idem, a ja uvek skrenem i odem do toaleta da vidim kako su uređeni. To je ono što nam je potrebno. Tu su nam važni direktori, ali tu nam je važna i hitna reakcija ministarstva. Dakle, da razumiju da tu nabavku od
5.000 dinara, 10.000 dinara, koja je minimalna, dajte da to uradimo. Da naši pacijenti, da naši ljudi, da naše deke i bake, da naši roditelji, dakle da naša deca mogu da odu u toalet. I nije problem, menjajte ih na svakih 3-4 meseca. Bolje da imamo dobro održavanje, da u to ulažemo, nego da pustimo da to propadne i da onda zbog toga kakvi su nam toaleti, ljudi kažu, pa čekajte, šta nas briga što imate najskuplje aparate i Dregerovu opremu. Kad i nema onih kad osnovnih. Ne mogu da, tako je, kad nema osnovnih higijenskih uslova. To su stvari koje još moramo da promenimo, ali to je i menjanje naših navika. Inače, od ulaganja u zdravstvo toliko smo mnogo uložili da mi je teško da izračunam. Dakle, Dana je pričala o gama nožu, o skenerima. Dana je jedna divna žena i ona je fair. Ona je fair po tom pitanju, ona će uvek to da kaže. Ja sam bio sa gospođom Grujičić i kada je otvarala i gama nož, i x nož, sve ne razumem. To su za te neurološke zahvate i tako dalje. Neuroonkološki, nažalost, tako je. Da, objašnjavali su mi to. Ništa to ne znači nekom ko je laik kao ja. Ali su mi rekli da je važno. Predsjedniče, ovde zastanemo samo da pogledamo vaš TV portret. Aleksandar Vučić, predsjednik Republike Srbije, rođen je 5. marta 1970. godine u Beogradu. Roditelji predsjednika Vučića, majka Angelina i otac Anđelko, završili su ekonomski fakultet. Otac je radio u struci, a majka je bila novinarka. Ima i 2 godine mlađeg brata, Andreja. Ponosni je otac 3 dece, Danila, Milice i Vukana. Predsednik Vučić pohađao je osnovnu školu Branko Radičević i Zemunsku gimnaziju. Bio je odličan učenik i učestvovao je na velikom broju takmičenja iz istorije i šaha. Interesovao ga je sport, pa se oprobao i u košarci i fudbalu. Od najranijeg detinjstva navijao je za Crvenu zvezdu i bio čest posetilac utakmica. Diplomirao je na Pravnom fakultetu u Beogradu 1994. godine kao jedan od najboljih studenata generacije. Učio sam dan i noć, po 20 puta sam čitao istu knjigu, pamet za pamet, ali bez rada nema ništa, kaže predsednik Vučić. Kao najbolji student generacije na Pravnom fakultetu, dobio je stipendiju Fondacije za razvoj naučnog podmlatka. U Brightonu u Engleskoj je boravio oko godinu dana, gde je usavršio engleski jezik. Aktivno učestvuje u političkom životu od 1993. godine. Za ministra informisanja u vladi nacionalnog jedinstva imenovane 1998. godine. Funkciju ministra odbrane obavljao je od 2012. do 2013. godine. Jedan je od osnivača Srpske napredne stranke, za čijeg zamenika predsjednika izabran 2008. Na čelo te stranke stupa 2012. godine. Aktivno učestvuje u pregovorima vlade Republike Srbije i privremenih institucija vlasti u Prištini pod pokroviteljstvom Evropske unije. Doprinio je tome da u aprilu 2013. godine dođe do potpisivanja Briselskog sporazuma, čime je po prvi put od 1999. godine stvorena realna osnova za to da srpski narod koji živi na Kosovu i Metohiji uspostavi institucije koje će biti priznate od međunarodne zajednice. Nakon pobede Srpske napredne stranke na izborima održanim 16. marta 2014. godine, izabran je za predsjednika vlade Srbije koja je formirana 27. aprila 2014. godine. Funkciju premijera obavljao je do augusta 2016. godine, kada je nakon pobede Srpske napredne stranke na izborima održanim 24. aprila 2016. godine, započeo novi mandat na mestu predsjednika vlade Srbije. Vlada koju je vodio Aleksandar Vučić postigla je istorijski uspeh provodeći najteže ekonomske reforme u savremenoj srpskoj istoriji. Privremeno smanjujući penzije i plate u javnom sektoru, Srbiju je spasao od bankrotstva, oporavio budžet i počeo da smanjuje javni dug Srbije. Nakon pobede na predsjedničkim izborima, održanim 2. aprila 2017. godine, izabran je za predsjednika Republike Srbije. Srbiju vidi kao ekonomski obnovljenu, uređenu, modernu evropsku državu, regionalnog lidera u ekonomiji, politici, infrastrukturi, energetici, stabilnosti svake vrste, afirmacije ljudskih prava i sloboda, ali i u obrazovanju, kulturi, nauci, prosvećenosti, sportu i natalitetu. Uticajem predsjednika Vučića vraćen je ugled Srbije u svetu, čemu najbolje govore činjenice. U poslednje 4 godine imao je oko 80 susreta sa šefovima država i više od 100 susreta sa premijerima zemalja iz čitavog sveta. Kao predsednik vlade Republike Srbije, Aleksandar Vučić je imao više od 20 susreta sa šefovima država, 4 sastanka sa tadašnjim potpredsednikom Sjedinjenih Američkih Država, više od 50 susreta sa kolegama premijerima iz čitavog sveta, brojne susrete sa ministrima spoljnih poslova i zvaničnicima Evropske unije. Od kada je preuzeo dužnost predsjednika Republike Srbije, svečanosti povodom inauguracije prisustvovalo je više od 50 stranih delegacija.
Imao je oko 60 susreta sa šefovima država, uključujući predsjednika Sija, Putina, Erdogana, Makrona i Trumpa. Sastao se sa potpredsjednikom Sjedinjenih Američkih Država Michael Penceom, a imao je više od 50 susreta sa predsjednicima vlada, dok se sa kancelarkom Merkel sastao 10 puta. Predsjednik Aleksandar Vučić bio je domaćin predsjedniku Francuske Emmanuelu Macronu, ugostio je japanskog premijera Shinzo Abea, što je prva poseta visokog zvaničnika ove zemlje posle 3 decenije. O ličnom uticaju predsjednika Vučića u svetu govori podatak da se sa predsjednikom Vladimirom Putinom sastao čak 15 puta, kao i da dvojicu državnika vezuje i lično prijateljstvo. Zahvaljujući izuzetnom zalaganju našeg predsjednika, kao i odličnim ličnim odnosima sa predsjednikom Kine Xi Jinpingom, Srbija je u izuzetno teškim trenucima pandemije COVID-19 dobila veoma važnu pomoć u zaustavljanju zaraze. U tim presudnim trenucima još jednom je potvrđeno čelično prijateljstvo dva predsjednika i bratska briga za građane naše zemlje. Tom prilikom u telefonskom razgovoru dvojice predsjednika još jednom je potvrđen dolazak Xi Jinpinga u Srbiju. Predsjednik Aleksandar Vučić dobitnik je mnogih nagrada, od kojih izdvajamo kapetan Miša Anastasijević za ličnost godine 2012. kao i nagrade ličnost godine 2013. u izboru nezavisnih novina Bosne i Hercegovine. Predsjednik Aleksandar Vučić odlikovan je ordenom Aleksandra Nevskog, koji mu je lično uručio predsjednik Rusije Vladimir Putin. Drago mi je da odlikujem predsjednika Aleksandra Vučića visokim državnim ordenom Aleksandra Nevskog, koji se veoma poštuje u našoj zemlji i koji se dodeljuje već 300 godina. U počasni spisak onih koji su do sada taj orden dobili, dodajemo i vaše ime, rekao je predsjednik Rusije Vladimir Putin prilikom dodele ovog ordena srpskom predsjedniku Aleksandru Vučiću. Tokom 300 godina istorije ove nagrade, pored kneza Miloša i Nikole Pašića, posle 100 godina, kako je rekao Putin, ovim priznanjem odlikovan je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjednik Aleksandar Vučić strastveni je čitalac, naročito literature iz oblasti istoriografije i geopolitike, ali i srpske i svetske književnosti. Poseduje zavidnu ličnu biblioteku, tečno govori engleski i ruski, služi se francuskim i uči nemački jezik. Na predstojećim izborima, koji će biti održani 21. juna, Aleksandar Vučić nosilac je liste Srpske napredne stranke pod nazivom Aleksandar Vučić za našu decu. Država koja ulaže u zdravstvo i u obrazovanje, vodi računa o vitalnosti svoje nacije i o budućnosti svoje nacije. Tačno je, Marko, ali država koja ulaže u to, to je država koja ima pare. To je država koja ekonomski dobro funkcioniše. Da ljudi ne pomisle da je to zato što sam ja mnogo dobar, pa eto, volim da to radim, a neki drugi su bili mnogo loši pre mene. Ne. To je zato što imamo mnogo više novca, to je zato što nam privreda mnogo bolje radi. To je zato što možemo da potrošimo novac na to i pokazalo se da to nije besmisleno. Pogledajte, samo napravim malu analizu. Nama su u COVID bolnice pretvore, nam je, podrazumeva se, infektivna klinika koju smo krenuli da renoviramo. Baš 2 nedelje pre nego što je korona krenula u Srbiji. Goran, je li tako? Goran Stevanović, da. Dakle, krenuli smo to da renoviramo i sad će da krenu radovi valjda stvarno. Radili smo u okviru kliničkog centra više klinika i renovirali računajući i urgentni centar i sve drugo. Ali pogledajte sad, Dragiša Mišović, koja je preuzela verovatno najteži teret, izgleda kao Space Shuttle bukvalno, ali smo to napravili pre godinu dana. I ona je sa 26 respiratora došla do 160 respiratora. Možete da mislite kakva je to razlika u koje su koristili i za poluintenzivnu i za intenzivnu negu. Negde da daju samo kiseonika, negde da vas prikopčuju na aparat da aparat diše umjesto vas i tako dalje. Dakle, koliko ja to tim laičkim jezikom razumem. Pogledajte dalje, Zemunska bolnica. Otiđite, to je od jedne ruine od bolnice i Dragoš je tu veliki posao uradio, napravljena jedna fantastična bolnica. Pedijatrija koja je divna, koja nam nije u ovom trenutku trebala, ali veoma važna. Pogledajte dalje, Zvezdarska gradska bolnica, također renovirana. Dakle, kao što vidite, VMC na Karaburmi je renoviran i napravljena nova COVID bolnica na VMC-u. Pored VMC. Za 15 dana, 20. Za 15 dana. Dakle, hoću da vam kažem, samo pogledajte šta je tu što smo sve uradili. Pančevačka bolnica će izaći snažnija iz toga, uz sve čestitke fantastičnim, izuzetnim lekarima, osoblju koji su se borili za ljude, koji nisu izbjegavali svoje obaveze i koji su radili izuzetan posao, dakle, izaći će snažnija nego što je bilo. To su stvari, za to je potreban ogroman novac. Za to su bile potrebne te ekonomske reforme 2014. i 2015. kada su ljudi mislili, evo ga još jedan od političara koji nas laže. Vrlo teške, nepopularne. Užas. Za koje je ruku na srce trebalo
hrabrosti, jer je dilema bila jednostavna. Ili ćete otpustiti 400.000 ljudi, ili možda i više, ili ćete uvesti meru smanjenja plata i penzija. Ne samo to, Marko. Još i gore. Zato gotovo da dilemu nisam imao. Dakle, mi ne bismo imali više penzije da isplaćujemo, jer niko više nije radio u Srbiji. Ne zaboravite, smo mi 400.000 ljudi izgubili u periodu od 2008. do 2012. Tako. Koji više nisu davali poreze i doprinose. I ljudi kažu, čekaj, s pravom vam kažu penzioneri. Ej, pa čekaj, ja sam zaradio moju penziju. Ti meni isplati moju penziju. A kako ja da mu kažem, ali iz čega da ti isplatim kad su sve potrošili, kad penzioni fond nema ništa? Tako. Kad se tada iz budžeta isplaćivalo 68%, a danas to nije ni 20 i nešto, dakle, zato što imamo poreze i doprinose, zato što ljudi rade. Zato što imam potpuno drugačiju situaciju, zato što smo uspeli da izlečimo zemlju. I nisam imao dilemu. Dakle, meni tada su mi govorili moji prijatelji iz sveta, nemoj to da radiš, gotov si u političkom smislu, ljudi ti to nikad neće oprostiti. Ja sam rekao, nemoj šta da mi oprosti ili ne. To je bilo riskantno, ruku na srcu. Ne, ali nemoj šta da mi oprosti ili ne. To nije bilo pitanje za mene, to je bilo pitanje opstanka zemlje, opstanka javnih finansija Srbije. Zahvaljujući tome što smo radili, danas smo najbrže rastuća ekonomija Evrope. Dobio sam sad izveštaj za Irsku i Maltu. Formalno i zvanično Srbija je najbrže rastuća ekonomija Evrope. Evo vam ekskluzivna vest, jer smo njih čekali. Irska je rasla 0,5, Malta 1,2 u prvom kvartalu. U prvom kvartalu Srbija je najbrže rastuća ekonomija cele Evrope. To je po Eurostatu. Po Eurostatu, tako je, po Eurostatu. I ja sam na to ponosan, znate, to Srbiji, to nikada niko nije pomislio da će Srbija moći da to uradi. Ali pogledajte vi, recimo, koliko je muka. Svake godine kada sam dolazio ovde, ja sam u ovom studiju, bio sam dvojicom voditelja, nekada mislim, i uvek je bilo pitanje kako ćemo sa jednom fabrikom, kako ćemo sa drugom. To je uvek mučenje, to je uvek nadgornjavanje. A sad kada smo doveli i CTF i Brose, sad kada stiže i Naval Box, dakle jedno je 160 miliona evra investicije, drugo je 180 miliona evra investicije, treće je 70 miliona evra investicije. Dakle, na to kad uzmete jedno 1100 radnika, jedno 1000 radnika, jedno nešto manje radnika, ali takođe veliki broj ljudi, 1000 isto, ja mislim. Dakle, pogledajte ti ljudi, ali ne samo ti ljudi koji će tu da rade, već i oni koji moraju da ih opslužuju. I oni koji će da spreme za njih i sokove, i litar mleka, i u kafani gde će da prodaju i pivo, i rakiju, i vino. Tako zvani multiplikativni koeficijent. Tako je. Do toga da odjednom čitav taj deo, severni, Crepa je, Debeljače, do Jabuke i, ne znam, Kačareva, dobio potpuno drugačiji izgled, ali i ovaj donji deo, takođe, od Starčeva pa do Moljice, dakle sve, i samo Pančevo pre svega. Ali i mnogi drugi ljudi, ali dolazi mnogo više para u opštinu, u grad. Zato je tolika sad priča oko samog grada Pančeva, zato što će dolaziti sve više para u godinama koje dolazi, bit će sve više novca za asfaltiranje ulica, sve više novca za uređivanje fasada. Pančevo će biti fantastičan grad. I ne pričam samo o Pančevu, jer pogledajte, sledi vam izgradnja autoputa Beograd-Zrenjanin. Vi sa ovom autoput obilaznicom, koju već imate prema Zemunskom mostu, prema Pupinovom mostu, izlazite direktno gore prema Zrenjaninu, dakle, bez problema. Mnogo važno za ceo Banat, i Srednji Banat, i Južni Banat. Ići ćemo u narednih 8 godina ćemo završiti nesumnjivo i magistralu prema, odnosno brzu saobraćajnicu prema Vršcu, nadam se i brže. Dakle, time, da to ne bude samo priča, dakle, time vi u stvari uspevate da premrežite odličnim putevima u sva ulaganja u lokalne i regionalne puteve u svim smerovima, u svim pravcima, prema Vladimirovcu, dakle, i Alibunaru, prema ovamo gore, prema Kovačica, Opovo, Padina, i tako dalje. Dakle, uspevate da napravite infrastrukturu za izgradnju kanalizacione i vodovodne mreže, da ljudi mogu da žive kao da žive u Evropi. I da ljudi to mogu da osete. I to su ogromne promene. Sa ovim firmama o kojima sam govorio, to su neke od najuspešnijih kompanija, najvažnijih i najboljih kompanija koje su došle u celu Srbiju. Te kompanije će ostavljati veliki novac samom Pančevu. Dakle, kompletan život će se menja. Kvadrat životnog prostora u Pančevu će da raste. Ne samo u Stamišu, nego svuda. I vidjet ćete već za godinu dana bit će za 100 do 300 evra skuplji kvadrat. Dakle, svakome će da skoči vrednost njegove imovine zahvaljujući onome što je država radila. Jer u svaku od ovih investicija mi smo uložili veliki novac. Lokalna samouprava se ponašala
dobro izdajući lokacijske dozvole, izdajući zemljište i tako dalje. Ali Srbija je davala pare. Srbija je davala novac za fabrike u Pančevu. Srbija je davala novac da bi se smanjio pritisak na gubitaška preduzeća i na mnogo toga drugog što nam je ostalo loše iz prošlosti i da bismo mogli da zaposlimo mlade ljude. Da, malo smo se mi odvikli od toga. Zapravo, država na državi jeste da napravi ambijent. Je li tako? Da privuče... Kako od nas je to drugačije? Kod nas je, Marko, napravljeno da država je kriva za sve, odgovorna za sve, a nikad nije zaslužna. Ako je neko u blizini, pa ne možeš majku da mu opsuješ, nažalost, kod nas je umjesto toga uvek uradiš država ili, aj sad je Vučić, to je meni lakše nego kad to radite protiv države, što oni to hoće da izjednače. Ali ja mislim da je država pokazala ogromnu odgovornost, ljudi, veliki trud i rad i mislim da to na kraju neko vidi. Mislim da to, želim da verujem da većina ljudi to vidi. Da li će uvijek biti, da li to ide onom brzinom kojom bismo mi svi želili? Pa ne ide, ali da budemo fair, da se zapitamo, a da li mi toliko više radimo? Ili je zaista država malo brže postala onako efikasna ili efikasnija nego što smo očekivali? Tako da, ja verujem da ako budemo ujedinjeni, ako budemo radili marljivo, teško, na ozbiljan način, da možemo da idemo još mnogo brže. I kad govorim Pančevo, mislim i na sva mesta u Južnom Banatu, ali mislim i na mesta u Srednjem Banatu, dakle, pa i severu Banata. Kikinda nam je nekada bila, sećate se, ide Opela, gigant industrijski od MSK, pa nadalje, dakle, pa malo pomažite oko gasa, oko MSK, pa oko drugih kompanija, ali nam treba i put, kada dođe autoput do Zrenjanina, onda će nam sledeće biti, ajde da razmišljamo sad o bržoj magistrali i boljem putu preko Melanaca i Bašaida do Kikinde i tako dalje, dakle. Ali potrebno nam je još investicija i verujem da i tu neko od manjih mesta ovde. Pančevo je sad, to će mnogo da znači kada ove tri fabrike budu u punom, rekao bih, kapacitetu radile, ali morat ćemo u ova manja mesta, dakle i u Opovu, i u Kovin, i u Alibunar, i u Plandište, i Belu crkvu pogotovo, još neku od investicija da dovedemo. I morat ćemo negde i naše vojne snage, dakle da našu vojsku da vratimo gde smo nekad imali, jer i to od privrednog uticaja. Tamo gde imate, tako je, tamo gde imate 500 vojnika, neko mora po dva jaja dnevno da im proda, neko mora da proda po litar mleka, neko mora da proda po ne znam koliko kilograma sira, neko mora proda toliko i toliko mesa. Odjednom to je ceo region procveta, naravno. Tako da ćemo, tako da će i po tom pitanju biti promjena, ali ne bih još da govorim, ali mislim da je to nekada za neka od mesta u Južnom Banatu bilo veoma značajno. Predsedniče, uvažavajući vaše vreme koje ćete provesti sa nama ovdje, zamolio bih vas kratko, telegrafski, idemo sad po temama da rešetamo, što kaže narod. Samo napravo. Samo u jednoj fusnoti da se vratimo na koronu. Kako ste vi percipirali slom italijanskog zdravstvenog sistema i jednu neobičnu situaciju, da prvi koji su pomogli Italiji su bili Kina i Rusija. Da nije postojala ta solidarnost između zemalja Evropske unije. Dobro, ja sam, ono što sam imao da kažem, rekao sam, onda su me svi napali, jer kao što znate, ono što priliči Jupiteru ili kako mi to drugačije prevodimo, tu latinsku poslovicu, latinsku izreku, ono što priliči Bogu ne priliči volu, tako da ja kao predstavnik male zemlje, valjda nisam imao pravo da primetim istinu. Ali smo i mi pomogli. Pa mi smo pomogli, ali o tome će malo da se priča, nije važno. Iako smo pomogli mnogo. Italiji smo pomogli mnogo. Zvali su me prijatelji iz Italije i rekli su, Marko, ovo nikad nećemo zaboraviti Srbiji. Mi smo pomogli mnogo, da biste vi znali pomoć koju smo mi poslali u visini od 8,1 miliona evra, evo sad vam to kažem, a to je de facto koštalo gotovo 10 miliona jer smo mi 10 aviona poslali. Dakle, 10 letova, Beograd-Rim. Tako da, to je velika, velika pomoć bila, ali da li smo možda mogli ranije, možda i jesmo. To je ogromna novac, ogromna pomoć od jedne male zemlje, ali to nije naročito popularno zato što će ljudi uvek reći ko ste vi da izigravate nekog igrača i ko ste vi da nas kritikujete, iako su oni jedni od drugima to govorili posle, ali najlakše je kritikovati Srbiju, pošto mi nismo deo Evropske unije, ja to prihvatam, nije važno. Ali je sva italijanska štampa prenela da smo pomogli? Meni je važno, i zahvalan sam im na tome, meni je veoma važno da
smo se mi dobro snašli u tome, da smo uspeli i da verujem da ćemo u narednom periodu moći da dodatno osnažimo i jačamo naš zdravstveni sistem i da sačuvamo ljude i da sačuvamo i taj državni deo našeg zdravstvenog sistema, razvijajući i poštujući privatni sektor, da ga sačuvamo da bude jednako snažan, jer ko zna šta nas čeka u budućnosti, da bude još snažniji. Naravno. A što se tiče političke teme, bilo i bit će licemerja dvostrukih standarda još više nego što je bilo ranije. Šta da radite, na to morate se naviknuti. Izveštaj Freedom House-a na 28 strana, skratit ću na vest, posebno apostrofira Varšavu, Budimpeštu i Beograd. Beograd zbog... Pisao neko iz Budimpešta. Da. Pisao neko iz Budimpešta, ali stvarno, mislim, neko iz Beograda koji je bio na vezi sa nekim iz Budimpešta, to je neki čovjek iz Birna, da ljudi to znaju. I to zbog, navodno, odlične saradnje Srbije i Kine. Prokomentarišite u nekoliko rečenica. Pa ja sećam kako su me optuživali da sam Sorošev čovjek, onda ispade da nas je Soroševa organizacija najgore na pola. Tako, to je nevladina Soroševa organizacija. Jer Soroš je glavni financijer Freedom House. Da, financijer Freedom House. Okej. U svakom slučaju mi imamo mnogo toga da radimo, mnogo toga da ispravimo, ja ne bežim od toga, ali ako vam izveštaj piše neko iz Birna, ja nemam potrebu da dodam više ni jednu jedinu reč. Ne zaboravite, hoću ljude da podsjetim. I tada sam se ja negde prvi put razočarao u ljudskom smislu, Marko. To je bilo 2014. Mučio sam se, bukvalno noćima nisam spavao zbog poplava, brinuo kako ćemo, šta ćemo, kako da obnovimo, kako da uložimo u odbranu od poplava novac, šta da uradimo. I ljudi ne razumeju da vi za neku reku Bjelicu kod Lučana morate da uložite desetine i desetine miliona i da ne znate kako da to izvedete. E sad, posle toga, šta vam ostaje da napravite, šta vam ostaje da uradite, to je da pokažete da ste na pametan način pošten potrošili novac. Onda je Birn izašao sa tekstom kako smo mi nešto krali na ovom ispumpavanju vode u Tamnavi. Ne ja, nego ljudi koji su bili u EPS-u i ne znam gde već. Mi smo to proverili. Svetska banka je rekla da je sve provedeno po perfektnim procedurama. Čak smo oštetili te naše firme koje su radile na ispumpavanju jer su za malu cenu to pravili. Onda su ljudi neki iz tada Komisije Evropske unije podržali i nagradili ih baš za te laži koje su iznosili. Ja od tada nemam nikakvih iluzija i ne očekujem ništa, razumem da je sve u skladu sa globalnim političkim interesima i da možete da kažete šta god želite. Zato se ne sekiram mnogo zbog toga i razumem ja to. Važno je da mi zbog sebe menjamo stvari unutar naše zemlje, da imamo više demokratije, da imamo bolje uređen pravosudni sistem u kojem nemamo uvek najbolje mišljenje. Dakle, da mi vidimo da mi zbog sebe menjamo stvari i da ne bežimo od toga da mnogo toga još moramo da napravimo da bude bolje. Dobro. Kako tumačite vest da je Trump prestao da finansira Svetsku zdravstvenu organizaciju? Ne mešam se u tom. Imamo solidno iskustvo sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, što ne znači da sam protiv predsednika Amerike u svemu. Naprotiv, voleo bih da što pre izađe iz krize i užasavam se kampanje koje se protiv njega vodi na teritoriji Sjedinjenih Država. Čini se kao da, evo, ono što se dešava u Americi preko Atlantika, da sve ono što je uradio u svom mandatu, da, evo, u poslednjih neko pokušava da mu anulira. Slažete? Ne samo to, i gore od toga. Prosto kada to gledate, srećom pa razumem jezik, to je užas. To nekada svako od nas kuka, pa kukate kad vas komšije i komšinica ogovaraju uz kafu. Mene cela Srbija govara svaki dan i na svim medijima, pa ne kukam, jer to što kroz šta prolazi Trump, to je... Golgota. Golgota, prava golgota, znate, pogrešio, ne pogrešio, uvek je kriv. Bolje da ne govorimo o svemu, ali znate, kad je ubijen Floyd, pa dobro, kriv je policajac. Na kraju, da li je to direktno prouzrokovalo smrt ili ne, to lekari odlučuju ili ne. Pa policajac je uhapšen, pa su još i drugi policajci koji nisu u tome učestvovali ili nisu sprečili, takođe su uhapšeni. Čekajte, ljudi, mi ne znamo imena. Nekoliko policajaca koji su ubijeni, brutalno, iz pištolja ubijeni, iz pušaka ubijeni ili svemu ovome. Zato što to
ne bi moglo da se pripiše Trumpu. A ne znam kako je ovo pripisano Trumpu, ali ta kampanja užasna protiv predsednika Amerike govori da su takozvani, jer su u pitanju lažni, tržišno orijentisani liberalni krugovi spremni da ogroman novac ulažu u kampanju protiv predsednika Sjedinjenih Država, da se bore protiv njega svim nedozvoljenim sredstvima, jer ne zaboravite ono što smo uradili na pojedinim društvenim mrežama, to je skandal nad skandalima. To je skandal nad skandalima. I to se svaki častan čovek onako grozi kada vidi. A to kada imate stotine medija koji samo govore protiv vas, čekajte, oni su našem futboleru dali otkaz zato što njegova žena nešto rekla što se njima nije svidalo. Tako je. Kataj. Evo veze, njegova žena ima sa tim kako on šutira loptu. Pa sutra ga je zvao ovaj da predsjednik kluba i kao, kako može tvoja supruga da takve tvitove ili ne, mislim, totalno vam pameti. To vam samo govori o hajci i harangi koja se vodi protiv onih koji na bilo koji način podržavaju predsednika Amerike. U krajnjoj liniji, ona ima pravo na svoj stav. Podrazumeva se, ko si ti da ukidaš pravo nečijoj supruzi da ona ima svoj stav. Ako je počinila krivično delo, gonije. Ako nije počinila krivično delo, ne razumemo čemu se radi. Predsjedniče, kako tumačite da do 2012. godine nismo znali za... Zato ja neću da učestvujem, da vam kažem, u podilaženju, pljački i svemu drugom. Nikada neću da učestvujem u podilaženju većini samo zato što je većina. Poštovaću većinu, to je demokratija, a da je podilazim u bilo koje zemlje samo zato što je većina, ne pada mi na pamet. Iako idemo principu majorizacije, jeli, ali znamo da je velika, da je 3% lidera na svetu, 97% ljudi servisira neku ideju, je li tako? Trebalo. Iako idemo zakonu većine. Trebalo. Kako tumačite da do 2012. godine nismo znali za bitku na Košarama, Paštriku, nismo komemorativnim skupovima obeležavali... Tako, Marko, što su iz jednog centra naredili da više ne smije da se kaže da je bilo u pitanju agresija, da ne smije da se kaže da su pravljeni zločini protiv Srba, već se govorilo o intervenciji, ko otprilike da ste išli kod stomatologa pa vam on vadio zub ili popravljao zub, pa ste imali intervenciju. Ili još gori je eufemizam kampanja. Da, intervencija i kampanja, a nema sakriranje Srbije. Kod je bilo otprilike kampanja za neki muzički spot ili za ne znam šta sve, mi smo napravili bez ikakve mržnje, želimo da imamo dobre odnose sa zemljama koje su našu zemlju bombardovale, ali da stvari nazovemo pravim imenom. To je bila agresija, od svakog 24. obeležavamo početak agresije na našu zemlju, jer 19 najmoćnijih zemalja sveta okomilo se na jednu malu nezavisnu zemlju i imali smo mnogo žrtava. Više od 2000 ljudi je poginulo svakako i naše je da uvek kažemo veliko hvala i civilima, ali i našim vojnicima i policajcima koji su izgubili život na oltaru otadžbine i to nećemo zaboraviti. Tako da, niste mi dozvolili samo da pomenem, naravno, i komemoracije i u Gradiški i sa predsjednikom Republike Srpske. Pogledajte, ja sam da vam kažem sad nešto, koliko je to važna tema. Vidite, nikome to ne pita. Nama će prvi put da se pojavi film Jasenovac, o Jasenovcu. Prvi put, posle mnogo godina, zamislite da niko nije hteo da radi film o Jasenovcu. Je li bilo zaganjena tema? Pa ne mogu samo to, Marko. Niko nije hteo ni da radi, jer niko nije hteo ni da se zamera u regionu bilo kome. I hvala Gagi Antonijeviću što je to prihvatio i njegovom timu. Nataša Drakulić. Tako je, Nataša Drakulić i ostalo. Oni su hteli, ljudi su mi pričali, ajde da napravimo nešto što će stekne svetsku slavu, uzmite hollywoodske glumce. Ja sam rekao, to je važno. Ali je još važnije danas da naši ljudi znaju šta je Jasenovac. Koliko nam deca ne zna ni gde je Jasenovac, ni šta je bilo u Jasenovcu. Od onoga da želimo da se nekako dobijemo nešto u svetu, danas počinjemo da razumemo da je mnogo važnije da mi sami znamo šta se dogodilo i da mi sami to ne zaboravljamo. Da naša deca to nauče. I tu postoji... Nećete verovati, čak, izvinite, onaj Boj na Kosovu, taj film koji smo kritikovali, ne znam kako, na kraju krajeva odličan film. Zahvaljujući tome, nešto znamo o Kosovu i nešto naša deca znaju. A ne zahvaljujući knjigama koje su pročitali, jer sve manje knjiga, nažalost, čitamo. Zato je taj film o Jasenovcu od fantastičnog značaja i on je uskoro gotov.
koju ćemo kada prođe ovi izbori i ova muka pokazati javnosti, pokazat će se javnosti. I ja verujem da će u umetničkom smislu biti odlično urađen, ali u istorijskom smislu je važno da ljudi znaju kakve biblijske razmere imalo stradanje srpskog naroda i sa jedne i sa druge strane Drine, posebno zapadno od Drine našeg naroda, da je tu jedina politika bila istrebiti Srbe, da to ljudi znaju, da to vide i da osete i kroz emociju. I to sistematski. I sistemski i sistematski, tako da. Je. Tako je. Da je u sistemu logora, predsjedniče, da je u sistemu logora postojao jedini na svetu logor za decu. To su nepokajani zločini i samo treba pročitati knjigu profesora Gideona Grajfa, koji je napisao, koja je potresna... Čak i da nije sve u onome što je Gideon Grajf napisao, da nije sve na apsolutnim činjenicama zasnovano. Svakako u namerama jeste. Dakle, svakako sve. I nema nikakve sumnje da je to bio način da se srpski interesi unište u svakom smislu zapadno od Drine. I da je to bio jedan od razloga užasnog straha srpskog naroda na teritoriji Avnojevske Hrvatske kada su krenuli u ocepljenje, da je to bio jedan od razloga za pobunu srpskog naroda koji je samo želeo da ostane da živi u Jugoslaviji i ništa više. Ali upravo zbog nepoznavanja činjenice Jasenovca, ni mi to u svetu nismo mogli da objasnimo, pa čak i sebi najčešće nismo mogli da objasnimo. Jer taj strah je bio užasan. Taj strah je bio užasan i mnogo veliki. I ja sam zadovoljan što smo zajedno sa Republikom Srpskom uspeli to da uradimo. Ne zaboravite, između nas i Republike Srpske nema svađe i sukoba. I kad se ne slažemo po nekom pitanju, mi ne dozvoljavamo da ulazimo u sukobe. Nema, objavi ovo ili objavi... Ne, ne. Mi to ne dozvoljavamo. Nema više granice, sankcije na Drini, ne damo ovome jedno, ne damo ovome drugo. Nikad bolja saradnja nije bila sa našim narodom. Nikada više nismo pomagali ni u Crnoj Gori, ni u Republici Srpskoj. To je nešto što oni priznaju i o čemu oni govore. A sad, ja mislim da su to važne stvari, da smo postavili određeni nivo odgovornosti ispod čega ne smemo da idemo. I zato sam zadovoljan što se ne stidimo svoje prošlosti. Naravno da mi imamo trenutaka u kojima ne možete uvek da se ponosite, ali najvećim delom svoje istorije možemo i moramo da se ponosimo. I svakako ne smemo da skrivamo činjenice da se neko drugi ne bi naljutio zbog tih činjenica. Izvinite, kako je moguće da neko danas ima u 15 grada u ulici Mile Budaka, koji je poznat po samo jednoj rečenici, trećinu Srba pobiti, trećinu proterati, a trećinu pokrstiti. Tako je. Ali dobro. Bolje da govorimo o nekim temama koje govorit ćemo, su za budućnost. Govorit ćemo, naravno. Gde ćemo govorimo kad smo na kraju emisije? Nismo još, recimo, polako imamo još 15 minuta. Kako je 15-ak, još 5 minuta? 15-ak, samo, mislim, ja sam urednik i voditelj ove emisije, uvažavajući vaše vreme i tako dalje. Naravno, vaš sat kasno. Ajmo nekoliko rečenica o migrantskoj krizi. Kako je vaše viđenje toga? Po društvenim mrežama razno razne. Pustite, pa ja ne mogu stvarno da odgovaram na to, da se niko ne naljuti. Da odgovaram na teze da je zemlja četvrtasta, što sam slušao juče na nekom mitingu u Beogradu. Ja to stvarno ne mogu da podnesem, nemojte se ljutiti. Ne ljuti se. Ja to ne mogu da podnesem zato što da nas neko vraća u 15. vek i da uči našu decu glupostima. Kad ga pitate, pa dobro, ako je zemlja četvrtasta, morate da me odvedete do kraja tog zemljenog pravougaonika ili kvadrata ili čega god, pa mi pokažete gde je taj ambis. Još ga niste našli. Pa su onda našli neke nove teorije da je to zakrivljena ploča. Mislim, pod uglom, ne znam kakvim, to čovjek stvarno da kaže taj ljudi, zaustavite se, ko Boga vas molim. Kao i oni koji ima jedno mesto u Pomoravlju, izašli su da demonstriraju protiv 5G mreža. Ja proverim, njih 78 bilo na skupu. Pa ste ljudi, mi nemamo ni tender za 5G mrežu, nemamo ni jedan stup 5G mrežu, nemamo ništa. Ali on bio negde u Holandiji, taj neki koji je došao, i on je video tamo da su oni uništili taj jedan stup za 5G mrežu i rešio je da uništi sve stubove 5G mreže u Srbiji koje ne postoje. I oni su se okupili jer mi ćemo tako da čipujemo ljude i tako da vi stanete i kažete, ajde ljudi se zaustavimo, znate mi živimo u 21. veku, prekinite sa tim, ko Boga vas molim, dajte da radimo nešto što je ozbiljno i nešto što ima smisla. Tako da na takve stvari ja nisam u stanju da odgovorim. Jedna od tih priča je priča o migrantskoj krizi. Naravno da nikome nije prijatno kada u njihovom gradu šetaju neki nepoznati ljudi koji su neretko i gladni, imaju egzistencijalne probleme, neretko nervozni, jer su prošli pakao samo doći do ovde
prolazak kroz pakao bukvalno za njih. Ali to je toliko minimalno i to je toliko malo da nemamo ozbiljnih problema. Mi sad, smo ovde sad kad je bio problem skoro? Ovde kad je bio skoro problem, ljudi su napravili sebi problem, imali smo veći broj zaraženih zato što se okupljali tada nego bilo koji drugi problem. Ali to je, kako bih vam rekao, to je naša priroda, zato što više verujemo pričama, praznoveriju i sujeveriju nego svemu drugom. Evo, ulazimo zaista u sam finiš emisije. Kako da podignemo tercijarni sektor koji je najugroženiji? Znači, govorimo o turizmu, o aviosaobraćaju, vidimo da je skandal u celom svetu. Mi svi negde plediramo da treba upoznati Srbiju. Mi zaboravljamo, pomenuli ste malo pre Nemačku, Nemci su, posle Japanaca, najveći globetrotteri na svetu. Ali 70% Nemaca tokom godine... Sad postoji i Kinezi. Ali Nemci... 70% njih tokom godine putuju u nacionalnim granicama. Nemci znaju svoje zemlje. Tako je. Nemci znaju svoje zemlje i posebno vole svoje pokrajine. Oni, recimo, tamo u Schleswig-Holstein, to je najsevernija njihova pokrajina, mislim da je glavni grad Flensburg, pa sve ide dole do Ekenfjorda, a tamo sa kilom prema Hamburgu, dakle. Tamo oni bukvalno znaju svako selo. I u Bavarskoj, od Augsburga, Ingolštata do Minhena, da, mnogo drugih. Austrija mi je omiljena destinacija i nemački deo Švajcarske. Tako je, tako je. Što je veći deo Švajcarske, tako da. Kako da revitalizujemo sad ovo što je pobolje? Mi smo uspeli sada u maju, u čega sam zadovoljan, Ana me je zvala da mi saopšte taj podatak jutros, ili juče, dakle, rekla mi je da smo u maju 40% imamo povećanje u seoskom turizmu, broja gostiju, a pri tome je za čak 150% uvećan broj noćenja. I užasno sam srećan zbog toga, to će tim ljudima da da malo injekcije da još poprave tu kućnu radinost, da još urade nešto na tim etnoselima, na tim svojim kućama i tako dalje. Dakle, ali pokazuju da ljudi polako šire svoje interese i svoje poglede prema svojoj zemlji. Divna nam je zemlja. Ljudi obično kažu mi nemamo more, pa nema ga ni Švajcarska, pa nema ga ni Austrija, nema ga ni Mađarska. Jedna Austrija ima, mislim, 7 ili 8 puta veće prihode od turizma nego, možda i 10, nego Hrvatska. A nema more. Tako je. A Hrvatska ima fantastično more. Dakle, možemo mnogo toga da ponudimo. Možemo ponudimo najbolji planinski, ravničarski sadržaj. Mnogo toga, potrebno nam je još novca i zato ćemo da ulažemo, zato dajemo, zato idemo sa voucherima da bi ljudi odlazili što više. Ali pogledajte jedan primjer, Vrnjačka Banja. Vrnjačka Banja je uvijek zaostajala za Zlatiborom. I sada pitate nekog šta mislite, da li je uspešnije radi Banja ili Zlatibor? Svi će vam reći Zlatibor, je li tako? Svako od nas. Tako je. A vidite koliko grešimo. Ljudi su prepoznali Banja uspešnija. Banja imala 277.000 turista, a Zlatibor 237. Banja imala 968.000 noćenja, a Zlatibor imao 790 i nešto hiljada noćenja. Ljudi prepoznaju ulaganje. Ali je 200 miliona evra što iz državnog, što iz privatnog sektora ušlo u Vrnjačku Banju. Fantastično izgleda, izgleda bolje od Baden-Badena. Mislim da... I ljudi ne greše, ljudi su nepogrešivi po tom pitanju. To može sa godinu dana zakašnjenja da dođe, ali su ljudi tu nepogrešivi. 2014. rekli sa 340 evra, rekli ste da će biti 520. Mislim da je... 510 je. 510 je bilo u maju, u martu. Ali, izvinite, bilo je u martu 510. Bez medicinara povećanja. Bez povećanja medicinara i u sred COVID-a, ne zaboravite. Dakle, tako da 510 je bilo, tako da, kao što vidite, rekao sam zaista istinu. I ja verujem da će biti 900 evra do kraja 2025. godine i uveren sam u to. Uveren sam ako sačuvamo mir i stabilnost da ćemo toliko platu da imamo. I to je za mene najvažnije. I videli ste, cijela emisija prošla, nisam ni pomenuo ni političke protivnike, niti me zanimaju, verujem u rad, verujem u angažovanost, verujem u posvećenost i verujem u ljude koji su odgovorni i koji razmišljaju o sebi i o svojoj budućnosti. Sad moram da vas pitam i kao predsjednika Srpske napredne stranke, gostovali su mi u prošloj emisiji Mladi lideri. Mislim da prvi put na listi za parlament... A malo su zbunjeni, ali su pristojni. Ne, odlični su bili. Ne, odlični. Mlada deca, ono, naočiti, imaju viziju, postavljaju ideju, cilj, ono, otresiti. Više od 40 njih je na vašoj izbornoj listi. Terzić je bio dobar. Ivana je... Iva je odlična. Ivana je odlična, samo Ivana uvijek ima
Osto kažem, ja pravim pekmez i džem, ja, znate, delikatese, ti timo, pusti, bre, taj to niko ne razume. Dobro, ne, zato što ima kombinaciju harmonije ukusa sa sirevima i tako dalje. Ove, 40 njih je na listi, ili tako? To malo neka nova, mlada energija. Pa vidjet će to ljudi. Mi ćemo sa njima oni su svi oko 30 godina, ili tako? Mi ćemo sa njima da idemo i na predstavljanje, želimo da promenimo mnogo toga. Ljudi moraju da vide, mi moramo, ja sam vam rekao onu rečenicu Šimona Peresa, mi moramo sebe da menjamo. Ja sam recimo zadovoljan vašom energijom u ovom razgovoru, imali ste možda i više nego ja, možda sam ja malo umoran i bliže penziji, ali bez energije i bez nove krvi, Coca-Cola svake godine u Atlanti u svojoj centrali menja 15% zaposlenih. Što ne znači da tih 15% neće naći mesto, dobit će, imaju fantastičnu referencu, otići će na drugo mesto. Ali morate uvek da zanovite i morate uvek svežu krv da ubacite. Morate uvek ljude koji će imati entuzijazm, imati energiju. Ljudima koji su 10 godina na istom mestu, oni nemaju tu vrstu entuzijazma. I to je važna stvar. I morate da učite, morate sebe da menjate. Tako i politička stranka mora sebe da menja. Ne da menja principe napretka Srbije za koje se zalaže, ali mora sebe da menja, jer su ljudi nezadovoljni i lokalnim šerifima, ljudi su nezadovoljni bahatošću pojedinih ljudi na lokalu. Ljudi su nezadovoljni bahatošću pojedinih republičkih funkcionera. Ljudi morate da pokažete ljudi progorde vremenom. Ono. Tačno, ali nekada tu ima naravno i preterivanja, nekada ima i nerazumevanja, ali sve jedno, to je dobro da uradite. Zato ćemo uraditi sve što možemo na podmlađivanje. Hoćete li vi naći vremena za odmor ovog leta? Pa nemam pojma, ali uskoro mi je, sad ću u toku kampanje, bar jedno popodne da uzmem slobodno. Malom sinu mi je treći rođendan. Tako da, ćerka mi je juče završila, ona je išla od, ja mislim, od vrtića u rusku školu, završila je to sad. Sve i sa odličnim uspehom, tako da sam ponosan. Stariji sin mi radi, koliko dugo već, godinu i nešto, ja mislim, godinu i nešto već radi. Kao radnik, dobar, vredan radnik, ja verujem, to je za mene važno. I ja sam od Ambrođe, da samo čuju roditelji i deca svi na vašoj televiziji, izvinite što prekoračujem vreme. Ne, samo već. Ambrođe je bio državni sekretar, ne znam uopšte da li je još, ali dugo je bio državni sekretar u Švajcarskom ministarstvu obrazovanja. I on je bio taj koji je gurao s Ursulom Renault sve vreme ta dualno obrazovanje. Ja sam to od njih naučio. I zato sam želeo da to u Srbiji uvedemo. Međutim, on mi je ispričao priču, ima 7 dece. Od toga su, ja mislim, 2 doktori nauka. I on mi je rekao, a misliš ti, Aleksandre, da je normalno da oni imaju najveće zarade? Ja sad se pravim pametan koji svi Srbi. Pa da, bilo bi normalno, znaš, ono je sura. Kaže, pa prvo, to ne bi bilo normalno. Zato što su oni možda birali lakši posao i onaj koji na tržištu ne prolazi. Ali imam sine koji je autoelektričar, drugi je automehaničar, i oni zarađuju više od tih doktora nauka. Zato što oni na tržištu imaju više posla. Dakle, ja samo hteo da kažem da je važno da ljudi ne beže od toga, da ljudi samo vredno i marljivo rade svoj posao, a da je tržište to koje će da određuje cenu rada. Tako je. Nama zavarivači to danas... To je tako zvana subjektivistička škola, tržište nama, određuje. Nama zavarivači danas, Marko, ja mislim, nigde ne zarađuju manje od 80-90 hiljada dinara. A imamo fakultetski obrazovanih sa značajno nižim platom, tržište. I zavarivači će zarađivati i 130 hiljada. Možemo i da uložimo u proizvodnju ove flašice ne znam koliko vremena koje tržište ne percepira i nema subjektivne preferencije, ne košta ništa. Ali na tržištu oni hoće da imaju dobrog stolara naravno. I dobrog vodoinstalatera kojih je sve manje. Predsjedniče, nismo dotakli ni poljoprivredu, nismo IT sektor koji su toliko... IT sektor brzo raste, u poljoprivredu ćemo da dajemo subvencije sve veće, posebno za stoku i za vinograde, dakle, želimo da dodatno podignemo našu vinarsku industriju, što je važno za Vršac, važno za Frušku Goru, važno za Suboticu, dakle, govorimo o delovima Vojvodine, važno za mnoge delove centralne Srbije, dakle, od Šumadije do južnog dela Šumadije, Rasinskog okruga, dakle, Župe Aleksandrovačke, važno za Negotin, Negotinsku krajinu, važno, boga mi, i za Jagodinsko vinogorje, koje postaje jedno od najsnažnijih u Srbiji, i važno za Leskovac i Vranje. Tako da, mnogo toga još imamo da uradimo. Što se tiče stočne proizvodnje, moramo dodatne subvencije da dajemo i verujem da ćemo u naredne 3 godine na ozbiljan način to da uvećavamo, posebno za proizvodnju goveda, junadi, dakle, ovaca i
Svinja. Da se stočni fond... Kompletan stočni fond da se uvećava. Polako smo se zaustavili, smo pad lagano krenuli i sad moramo to ozbiljno da ubrzavamo. To je naravno uvijek pitanje zemlje. To će uvijek bude problema, ali ako mi budemo davali velike subvencije za stoku, mislim da ćemo i taj problem moći da prevazićemo. Predsjedniče, hvala vam na gostovanju. Hvala i srećan rad. Svako dobro. Hvala. Poštovani gledaoci, bilo je ovo Lice nacije u 12, Radio Televizije Pančevo. Ostanite na našem kanalu. Gledajte nas i širom Srbije na više od 80 lokalnih medija. A ja vam do gledanja za 7 dana želim prijetno i ugodno ovo nedeljno popodne.